Ovaj video je namenjen svim ljudima koji imaju problem sa disanjem, ako imaju astmu, bronhitis ili bilo koji problem da imaju slaba pluća. Ovaj video je za vas. Na kraju krajeva, ako nemate problem, a možda ćete imati problem sa plućima, disanjem, zapaljenje pluća, astma, ovaj video je za vas. Ja sam jedna od vas koja imam jako slaba pluća i bilo koja infekcija može biti jako kobna za mene, jer moje pluća su jako slaba i moram da koristim inhalatore u slučaju kada sam bolesna, a pogotovo ako se desi da dođe do velikih infekcija. Postoje mnoga deca koja imaju bronhitis i imaju astmu i odrasli također, tako da o tome želim da pričam u ovom videu. Ja nisam doktor i ne savjetujem, ali vam savjetujem ako imate problem da se posavjetujete sa svojim doktorom, što sam ja upravo uradila juče. Otišla sam kod svog doktora i u vreme svih ovih čuda i ovih infekcija koje vladaju oko nas, znam da ako se desi da dobijem neki grip ili neku tešku infekciju, da će moja pluća biti još više ugrožena. Moja doktorka je meni preporučila da kupim inhalatore u apoteci i ja sam juče provela sate tražeći, jer nisam ni znala da je to toliko popularno sada u ovo vreme i da se svuda rasprodalo, da ne može ni da se nađe. Ja sam imala sreću da sam otišla u jedan kraj Londona gde sam našla u jednoj apoteci koja nije toliko popularna, ali je velika jedna apoteka, i našla sam i kupila sam dva inhalatora. Oni se ovdje zovu, u stvari to je nova vrsta inhalatora, nebulizator, i najpoznatiji nebulizatori za inhalaciju pluća kada čovjek ne može da diše su ovi Omron. Eto, vidite, to je jedan od njih koji sam kupila. Kupila sam dva ako treba nekom da dam, da pomogne. Ili, sada ću vam reći koja je razlika između ova dva. Ovo je također Omron, međutim ovo je kompresor nebulizator. Kompresor, i ja ću da vam pokažem kako se oni koriste. Prosto mislim da svako ko ima problem sa disanjem i sa plućima, sa bronhitisom, astmom, treba da popriča sa svojim doktorom o ovako nečemu. Ja, evo zašto sam kupila dva, kupila sam da, zato što je ovaj za kućnu upotrebu, i otvorit ću skroz da vam pokažem kako izgleda kompresor, nebulizator, i u njega može da se stavi lek ako neko koristi lek za pluća, bronhitis, astmu ili bilo šta. Međutim, postoji nešto što se stavlja, a to je slana voda koja, evo ovako izgleda, i to ću sada otvorim da vam pokažem kako izgleda. To sam kupila i ovdje piše salin nebulizer solution. To znači slana voda koja se stavlja u oba ova nebulizatora, znači inhalatora. Ne koristim nikakav lek, ali ovo je specijalna tečnost, slana tečnost, koja se stavlja u oba ova nebulizatora za disanje, koje pomažu. Nebulizator u prevodu bi značilo kao magla ili oblak, jer od ove tečnosti, kada se stavi u bilo koji ovaj inhalator, stavi se, napravi se taj oblak kao para i to se udiše. Znači, jedan i drugi nebulizator koristi ovu salinu vodu. Znači ovako. Ovaj je mnogo skuplji, ista je marka. Međutim, možete skroz sve na internetu da pogledate o njima. On je sa mesh nebulizator. To znači ima membranu koja je jako osjetljiva, mala, i to ću da vam pokažem, i koja se stavi unutra. I on je za upotrebu bilo gdje, znači može da se stavi u tašnu i da se nosi sa sobom, evo sada ću da otvorim, i da se nosi bilo gdje ako čovjek ne može da diše, ili deca ako ne mogu da dišu, jer je predviđen i za decu koja imaju bronhitis i astmu, zato što unutra se nalazi maska za odrasle i za decu. Evo ovako, prvo ću ovaj da vam otvorim, da vam pokažem, pogledajte, uputstvo na svim jezicima ima, evo. I evo ovdje također Omron, još uputstvo. I evo je ta membrana o kojoj sam vam pričala, koja se stavlja, jer se
lepo mora da postavi jedno sa drugim. Evo ovde su te maske, sada ću da vam pokažem kako izgledaju. Ja nisam još otvorila, ovo otvaram sada, ali znam, rečno mi je, evo to su delovi takođe, sve se postavi lepo. Evo vidite, jedna maska je za decu, a jedna maska je za odrasle ljude i ovde postoji mesto gde se stavi, evo vidite, ovde stavi se nebulizator, uključi se i onda čovek na taj način udiše, a ovo je za decu maska. Tako da je odlično predviđeno, možete da pogledate uputstva i informacije na našem jeziku, mnogo ima o ovim inhalatorima na našem, baš Omron, i kažu da su najpopularniji. Evo kako sada izgleda, da ga izvadim, vidite, znači za ručnu upotrebu, za bilo gde da krenete, i radi na dve baterije, ima odličnu ovu torbicu gde se spakuje sve i nosi se sa sobom. Evo vidite, kažu da ove baterije mogu da traju za 30 upotreba. Evo kako izgleda. Evo. I malo se ovako zakrene i izvadi se. Evo ovdje se stavljaju baterije, evo vidite, dve baterije idu unutra, jedna ide gore, jedna dole, sve to piše. Evo, vrlo jednostavno se koristi i sada ovo se malo zaokrene, evo vidite, onda se otvori, evo, otvori se i ovdje na ovom mjestu se stavi ova membrana. Evo ova mala, vidite kako izgleda, ovde. A ovde na drugoj strani se stavlja lek ili ova slana voda koju sam ja kupila. Evo, vrlo jednostavno. Evo vidite, sada se to otvori i ovde se stavi tečnost. Ja ću sve to da vam pokažem, da probam. Međutim, ono što je važno, pre upotrebe mora da se opere. Ja sada prvi put otvaram, znači mora da operem i onda ću da vam pokažem kako izgleda i kako se skroz koristi. Vidjet ćete tu paru, vrlo jednostavno. I evo ovo. Evo ovako. Znači, unutra ide membrana, ovdje se zove mesh, air mesh, i on je vrlo važan, zato je ovaj nebulizator jako skup. Zato što se nosi sa sobom, ali je jako kvalitetan i zato što ima taj meš, tu membranu, koja je odlična za plućne bolesnike i ljude koji imaju problem sa disanjem. Znači, ja ne kažem, možda vi nemate problem sa disanjem, ali možda ćete imati, a ako imate ovu kući, možda vam pomogne da bolje dišete. Zašto sam ja kupila to? Ja sam kupila zbog toga, zato što imam jako loša pluća i ovo možda mi pomogne da bolje dišem. Jer ništa gore nego kad čovjek ne može da diše, nego se guši. I evo, eto, klik za sve. I to je taj koji je mali portable za u torbu, nosi se, ima maske. Maske mogu da se koriste, ali ne moraju da se koriste. Eto to, sada ću da vam pokažem ovaj drugi. Evo ovako, to je znači kompresor. I o tome isto možete mnogo da nađete na našem jeziku. Evo kako izgleda. On također ima jednu torbicu koju može da se spakuje, da se nosi, ali je veći i koristi se u kući. I juče žena u apoteci mi kaže da je ovo odlično, ovaj nebulizator, odličan. On također ima maske. Evo sada ću da vam također pokažem. Evo vidite, ima dve maske uvek. Jedna je, evo ovdje je ovo sredstvo koje se stavlja usta, ovaj, ovo ne znam šta je, moram da proverim. I evo vidite, dve maske, jedna je za decu, a jedna je za odrasle. Ovaj nebulizator, kompresor, mora da se drži u 45 stepeni da se koristi, a ovaj ručni može da se koristi na 360 stepeni, znači bilo kom položaju je čovek.
ručni, u bilo kom 365 stepeni. Evo sada ću to da vam pokažem. Položaju. Evo, pokazuje na slici, vidite. U bilo kom. Evo i ovde. Sve je prikazano za pluća, zašto to možete da pogledate, ponovo da pročitate. I evo pokazuje ovde na kraju da može se koristi u bilo kom položaju. Dok ovaj drugi, koji sada otvaram, kompresor, ovaj, on mora da se koristi u 45 stepeni. Eto. I sada ću da otvorim, da vam pokažem kako on izgleda. On je, znači, za kuću, priključi se, evo ovako izgleda, i uključi se na struju. Evo, vidite. Ima takođe mnogo uputstva na svim jezicima. I ovo je taj nubilizator, kompresor C801. Ove drugi je U100. Evo vidite, ima kabli da se priključi. Ja ću sve to sada da vam pokažem kada namestim da operem. Ali sam htjela da vam skrenem pažnju. Znači, popričajte sa svojim doktorom i posavetujte se da li vam preporučuje, da li vam treba, da li treba da koristite. I tako, ja sam kupila jer mi treba. Jedan bih koristila kući, a jedan bih nosila sa sobom kada idem na posao ako imam problem sa disanjem. Takođe, u ovom kompresor velikom nubilizatoru postoji i ova cevčica. Evo vidite, ovako malo je duža i kroz nju ide vazduh. Oblačići se prave, takođe zato se zove nubilizator, jer pravi paru i otvara pluća da se lakše diše kod ljudi koji imaju problem sa disanjem. Još samo da vam pokažem kako izgledaju ove slane vode, to su ampule, evo piše, i ovdje ima 20 ampula, sodium hlorid, evo ovdje piše, to je slana voda, i Salin Nebulizer Solution. Eto, vidite. I to izgleda ovako. Samo da zatvorimo sa svih strana. Evo. I ima 20. Evo, vidite, tako izgleda. To su te ampule. Evo piše ovde. Ampule. Sa slanom vodom koje se koriste i uvek se stavlja jedna za jednu upotrebu. Pre upotrebe Omron nebulizator treba oprati. Evo, sve se to opere. Ovde. Ovde je ova membrana. Ona je mnogo osetljiva i mora da se mnogo vodi računa o njoj. Ovo je ono samo što je čuva. Evo. Sada ćemo da stavimo baterije. Sada ćemo staviti baterije, evo ovde, i tačno pokazuje, jedna ide ovako, a druga ide suprotno. Evo tako, i samo se zatvori. Evo vidite. Obrišemo lepo. Pere se pre i posle upotrebe. I evo, jednim pritiskom na ovo dugme, vidite, počinje da izlazi para. To je para koja se udiše.
I evo kao što vidite, uključen je. Vidite kako je. I evo ovde sada ću da vam pokažem masku. Znači može i maska. Takođe kao što sam rekla, odličan je i za decu. Evo, vidite, za decu mala maska. A ovo je za odrasle. Vidite, ova maska se navuče. I sada ću pravilno da vam pokažem. Znači, evo maska. I diše se normalno. Ovo može da se nosi bilo gde sa nama. Može ima i ovo da se stavi. Znači sve dok je uključen, on koristi, ima ovu paru. Evo vidite. Kada se isključi, on prestane. Fantastična stvar, odlično. Ko misli da mu treba, neka se posavetuje sa svojim doktorom, pa da kupi. Sada ću da vam pokažem ovaj drugi Omron inhalator, nebulizator, ovaj koji je za kućnu upotrebu. I evo ovde imate skroz uputstvo unutra kako se koristi. Imaju oba garanciju i evo sada ćemo da ih namestimo da vidimo kako se koristi. Evo kažu da ovo se prvo stavi ovde. Eto tako. A onda se na ovaj drugi kraj stavi ovo. Evo vidite, ovde. Mora dobro da se pritisne. I takođe kao i onaj, ima mesto gde se stavlja lek ili ova slana voda. I radi takođe na bazi pare. Takođe imamo ove dodatke koji mogu da se koriste, evo ovako ovde, da se stavi usta različite veličine. Evo sada ćemo da koristimo jednu ovu ampulu slane vode. Evo sada ćemo da otkinemo i stavimo ovde. Zatvorimo. I čućemo, mnogi su bučni. Sada ćemo da vidimo kakav je ovaj, da li je bučan ili nije. Ovde sa strane ima, vidite, gde se uključuje. Evo, čuje se, on se čuje. To je kompresor, ali vidite kako izgleda zipara. Ali on se samo u ovom položaju drži. Znači 45 stepeni i stavi se u usta. Eto. Znači on je malo, evo ovde su sva uputstva, vrlo jednostavna, možda se koristi sa maskom, za decu je odličan i tako. Ja ništa ne preporučujem, samo vam pokazujem, evo maske, jedna, druga, vidite, za decu, za odrasle i evo vidite kako izlazi para. Evo sada ću da vam pokažem, znači ja već videli ste kako izgleda ovaj. Nebulizator koji se ovde uključuje na struju. Evo, on je malo bučan, ali vidite kako izlazi para. I uvek se u ovom položaju. To može da pomogne mnogim ljudima. Nadam se da će ovaj moj video da pomogne mnogim ljudima ako budu imali problema sa disajnim putevima, zapaljenjem pluća, bilo kog problema respiratornog trakta. Na kraju da vam kažem, za one koji, pročitala sam, mnogi koriste ovo za podmlađivanje pluća, mislim koji nisu bolesni, koriste da udišu jer je mnogo zdravo ovaj vazduh. Znači koriste i oni koji nisu bolesni, ali ovo je u principu za ljude sa problemom respiratornog sistema i trakta. Fantastično, stvarno sam oduševljena, do juče to nisam znala uopšte da postoji, da mi nije rekla doktorka, ne bi znala. Eto ja znam sada, pa sam podelila sa vama kao i uvek
sve što znam volim da podelim sa vama, da i vi znate, jer ako nekom ne mogu da pomogne, neću da mu odmogne. A nadam se da će ovaj moj video da pomogne mnogima. A vi za savet, za decu, za vas, upitajte doktora.